Pominjete Kampac da je sve urađeno da ostane. Ponudili smo isto koliko je ponudio i Real u tom trenutku. Međutim, on je imao još jednu stvar koju je time što se vratio u Real na neki način rešio. To je onaj dug od 2 miliona i nešto koji se vukao iz NBA i mislim da je to eliminisano. Kampaco je u Zvezdi igrao za 1.650.000 €. Znate i sami priče. 5 miliona, 10 miliona. To sve utiče na ambijent, odnosi između klubova. A nemojte da trujemo. Kod Vildose mi nismo mogli da pariramo Panathinaikosu. Ogromna ponuda, mislim. Mnogo veća nego što je bilo kod nas. Vildosa je kod nas bio na cifri negde oko milion. A ovo vamo je mnogo veće. Da, to kažu da i tokom sezone već bilo dogovoreno Vildosa, Lesor. Jeste, mada su oni, ja ne znam za Lesora, ali mislim da to nije korektno. Tako je kako je, ne možete to da sprečite. Da.